Upoznali smo se pre tačno 5 meseci u ateljevu 212. Tamo smo napravili kratak razgovor uz njegovo obećanje da ćemo napraviti jedan onako celovečerni intervju. Da li zbog toga što je radio emisiju Već uz radio ili što je bio dopisnik Jukeboxa, ali uvek je imao onako korektan pristup prema novinarima. Neću da kažem još s kim ćemo pričati. Reći vam prvo da se nalazimo u najlepšem delu Beograda, u pitanju Skadarlija. Nalazimo se u muzičkoj kući Aleksić. Razgovaramo sa legendom rock'n'rolla Mišom Aleksićem, koji je duša benda Riblja čorba. Mišo, hvala. Ćao. Sve najbolje. Dobro nam došli ovde u muzičku kuću Aleksić. Na početku kako si? Dobro. Moramo se vratiti 30-ak, kako to plodno zvuči, da, godina unazad. Znači, prvi časovi klavira, tu je band Royal u osnovnoj školi, pa časovi klavira u osnovnoj školi, zatim band Royal, pa idemo na Baltimore, Shimi Fa. Da, Shima Fa. Shima Fa i SOS. Yes. Pa dobro, sad da se ne vraćamo, što kažem, mnogo u te početke, ali ovaj, ono, činjenica je da ono, prva gitara, prva svirka, to je sve bilo u osnovnoj školi, grupa Royali. Ovaj, prvi nastupi, prvo ovaj, sve što je vezano za muziku, svi početci, a onda ovaj, nastavak u gimnaziji i nastavak ovaj, u Americi 72. godine, grupa Shima Fa. Ti si počeo klavir da sviraš, koliko ti on puno značio posle, ovaj, s obzirom da si svirao bas gitaru? Ja sam svirao klavir u samom početku, znači ono kao, kaže, prvi početci ovaj, muzike moje vezane su za klavir. Međutim, ono, prvu gitaru sam kupio u ovaj, osnovnoj školi, a prvu bas gitaru sam dobio negde u 8. razredu. Ovaj, nije bilo teško da što kaže, pređe sa klavira na gitaru, zato što ovaj, je gitara nekako mi je lakši instrument od uvek bio za sviranje. Nalazimo se u muzičkoj kući Aleksić, koja ima veze sa rock'n'rollom, ali sigurno da je najznačajniji restoran u istoriji rock'n'rolla Šumatovac. Dobro, Šumatovac, tačno, to je, ovaj, mi smo se najviše družili u Šumatovcu i svi oni naši prvi koraci, ono, po pitanju, ovaj, rock'n'roll svirke su bili vezani za Šumatovac. To znači, skupljali smo se tu, posle toga smo išli na probe, posle proba smo opet dolazili u Šumatovac, tako da je to sve išlo jednim svojim tokom, ali u svakom slučaju, ovaj, druženje je tad bilo lepo i Riblja čorba je, grupa Riblja čorba je taj svoj nukleus u stvari napravila baš u Šumatovcu 79. godine. Čija to ideja bila, tvoja ili Borina? Pa, da ti kažem, ja sam imao grupu SOS koja je svirala onako čvršći rock, hard rock da kažem, a Bora je pevao u grupi Suncokret, kasnije u Ranom mrazu, i ovaj, on je uvek želeo da nastupa u nekom sastavu koji je imao malo čvršći zvuk, pošto i Suncokret i Rani mraz su bili akustičarski bendovi. I onda sam, pošto u SOS-u nije bilo dobrih pevača, ja sam pevao, ali ja sam išao za back vokal, onda sam ja njemu predložio da se mi nekako zajedno spojimo i da on bude pevač praktično i da sviramo neki čvršći rock, što je on oduševljeno prihvatio. Idemo na debi album koji je promovisan na Tašu 1. septembra, tako 79. Da li je stvarno toliko bilo jezivo, po znacima navoda, na tom koncertu koji je čak imao neki light motiv, čorba neće da uzima lovu, svira za dva soma? Jeste, mislim, bilo je tako, mislim, jezivo što ti kažeš da smo Bora i ja plakali na bini, jer nismo mogli da verujemo da, mislim, posle samo jednog singla i jednog albuma Riblja čorba proda 10.000 karata na Taš Majdanu i da svih 10.000 ljudi pevaju od početka do kraja sve pesme naše. Jedan od koncerta zbog kojim je žao što nisam prisustvovao bio je 31. decembra 80. i 1. januara 81. u Pioniru, kada ste imali zajednički koncert sa Atonskim skloništem pod nazivom Atonska čorba. A, da. Odakle je uopšte ta ideja za takvu svirku i, što kažem, u tom periodu Nova godina i sa Atonskim skloništem? Pa šta ja znam, ti kažem, tad su bili u modi uopšte ti koncerti sa više bendova, ovaj, i mislim, ono, to je dobro funkcionisalo jer klinci su volili na jednom mestu da vide par atrakcija. Tako da, eto, mi smo sa skloništem, to sad možda zvuči onako kao Atonsko sklonište iz Hrvatske, čorba i Srbije, međutim, u staroj Jugoslaviji... Ne govorim Hrvatske Jugoslavije, politika me u muzici ne interesuje, mada će imati i to jedno možda pitanje. Ali baš takva dva dobra benda u to vreme, možda i najjača, naprave zajedničku svirku. Pa to je, mislim, osnovni razlog je bio ono da ono se napravi dobra fešta, dođe što više publike i tako.
bilo je puno sveta, bio je dobar koncert i tako. Pa dobro, Čorba kad god je godin svirala u to doba, bilo je puno. Mislim, da ne budem neskroman, ali stvarno je ovaj, svude su hali bile puno. Ja ću izdvojiti iz vaše, eto, karijera 24 godine, koliko traje, 1981. koja je za mene ovako lično, to se tiče Čorbe, ovaj, možda najznačajnije. Zašto? Pokvarena mašta i prljave strasti, drugi album koji je prodao tu 580.000 primjeraka. Treći album, Mrtva priroda, koji je bio najbrže prodavani album u istoriji jugoslovenskog rock'n'rolla, čini mi se, za 3 nedelje u 100.000 primjeraka, završio negdje na 450.000. I u to vreme je jedan engleski časopis objavio da je Riga Čorba posle Tita najpopularnija Jugoslavija. Jeste, pazi, mislim, to je bilo ludilo stvarno, mislim, ploče su prodavale fenomenalno, turneje su nam bile sve rasprodate i svirali smo turneje od Vardara pa do Triglava, mislim, to su te čuvene turneje, znači, počnemo u Makedoniji, preko cele Jugoslavije, duž cele Jadranske obale i završimo gore u Sloveniji. Od 365 dana naše turneje su trajale 200 dana, znači, mislim, dve trećine godine smo bili na putu i svirali po halama i sve je bilo puno. Dobro, sad je to drugačije, sad turneja u Srbiji, u državi Srbiji i Crnoj Gori traje 20 dana. I sve obiđeš, ali dobro, mislim, sad, eto, otvorilo se, u Makedoniji sviramo i dalje, sad se otvorila, eto, i Slovenija, tako da radi se sad malo tržište, ipak se proširilo. Došli smo samo do trećeg albuma, kad bi počeli da pričamo o svakom albumu, po nosom ne bi završili za 3 dana. Preskočit ćemo i te albume i te godine koje su normalno nosile i svoje padove, bilo je tu nekih i svetlih trenutaka, ali za tebe, sa ove distance, najbolji album i najbolja pesma Ridne Čorbe. Pa znaš šta, najbolji album definitivno, mislim, mora da bude Mrtva priroda, s obzirom da je stvarno album stvarno je album pun hitova i mislim, ono, definitivno ploča koja obeležila karijeru Ridne Čorbe. A što se tiče moja omiljena pesma je Amsterdam. Zato prvo, dobro, moja je kompozicija, drugo, Borin tekst, taj meni je fenomenalan, drugo, imali smo jednog svetskog gosta, Eddie Grant je pevao na toj pesmi, u toj pesmi, a drugo, ja sam dobio neke silne nagrade za tu pesmu, pa mi je onako neki zlatni gramofon, te neku zlatnu palmu, te neki zlatni melosov, ono, i to se čuvam u kući, ovako, u vitrini, pa eto, kao najtrofejnija mi je ta pesma i nekako najviše mi je prirasla u srce, premda imam, mislim, dragih pesama, mislim, Ostani Đubre do kraja mi je draga, jer smo Bora ja... To bilo, izvini sad, više podataka znam Riga Čorbi nego mene, ali nego ja nego dobro. Ostani Đubre do kraja, Koprivnica, u stvari vojska i inostranstvo, tamo si služio, 100 dana straže, da li je to tamo nastavio? Ne, Ostani Đubre do kraja smo radili pre Koprivnice, baš ono pre nego što sam ja otišao u vojsku, a dok sam ja bio u vojsci, meni je Bora slao neke tekstove, za recimo za 2 dinara druže i tako dalje, onda tu neke pesme su se rodile i u vojsci. Po glasovima novinara jedinog rock časopisa u našoj državi, čak i na Balkanu, Rock Expressa, Riga Čorba je među 100 najboljih pesama, ima 6 svojih pesama, ali moramo da priznamo da je grupa Bijelo dugme i Smarksu ispred vas. Jeste da Riga Čorba je na prvom i drugom mestu, dakle, pogledao svoj anđel i 2 dinara družina. Da li je to realan odnos da od 100 najboljih pesama Riga Čorba ima samo po znacima navoda 6? Pa znaš šta, mislim, to zavisi od ukusa, od rock kritičara, kome se šta dopada, kome ne. Mislim, to je prilično meni relativno. Recimo, ja konkretno ne znam sad tačno koliko imaju neki meni dragi bendovi, kao što je New grupa, kao što je Rock mašina, Pop mašina, odnosno kao što je Korni grupa i šta ja znam. Međutim, to je verovatno, što kažem, stvar ukusa i ono šta ljudi smatraju da su antologijske pesme. Ja sam vrlo zadovoljan da je Čorba napravila, po mom nekom vlastitom mišljenju, 10 antologijskih pesama i za sve ovo vreme mislim da je to dovoljno za jedan band ovakvog opusa. Rekli smo, Riga Čorba živi već, sad će gotovo 24 godine, ti si već 30 godina u rock'n'rollu, dakle, kompetentan si za sljedeće pitanje. Interesuje me taj odnos rock'n'rolla nekada, da li pre 25-30 godina i sada? To je dobro pitanje. Mislim da je kad smo mi počinjali, znači u 79. 80. pa cijela 80. godina, da je to bio jedan period procvata roka.
pratilo rock muziku na radiju i tako dalje. Znači nije bilo narodnjaka, nije bilo turbo folka, nije bilo ovih turskih istočnjačkih i ostalih pesama. Slušala se rock muzika najnormalnije. To je bio procvat roka. Mislim, klinci su, gdje god smo se skupljali, gdje god smo se išli na koncerte, pa samo uzmi koliko je koncerata bilo u Jugoslaviji stranih bendova u 80-ih godina. Tako da taj period, znači kraj 70-ih i 80-ih, je meni izuzetno drag u pitanju roka. Možda se rok ponovo polako sad vraća u našu zemlju, nadam se na velika vrata, ali mislim će trebati još da prođe vremena da baš onako zaživi kao što je živio 80-ih. Obrađivali ste Chuck Berrya, John Lennona, Tom Jonesa, još moresto tih nekih poznatih svjetskih likova. Dakle, ta želja za obradama, s obzirom da vi imate moresto dobrih svojih autorskih pesama. Pa znaš šta, to je počelo pre možda jedno 7-8 godina, kad je Bori prvi put palo na pamet da obradimo neku pesmu. Mislim da je kad sam bio mlad da je to bila prva obrada, pa smo onda nešto posljednji voz za čačak i tako dalje. Tako da je Bora je uletio u trip neki kao da ajde kao na svakom albumu da bude po neka obrada, čisto kao neki štos, nešto da bude interesantno, i eto to smo zadržali. Mislim, ne iz razloga što nemamo dovoljno pesama, nego eto nek bude nešto da se radi. Evo čak stvarno, ja sad kad onako razmišljam, evo i na zadnjem albumu smo imali obradu grupe Who. Pesma. Putovali ste po svetu, svude ste bili. Upoznao si vjerovatno poznate svjetske likove, čak i ove neke poznate sad što smo nabrojali. Koga ceniš i s kim je volio da se rađuješ od stranih rockera? Znaš kako, moja nekako najveća ljubav su bili bendovi iz 80-ih godina, znači to je onaj period Deep Purple, Black Sabbath, Uriah Heep, Queen i tako dalje. Sada, bendovi koji sada su na sceni, nešto naročito Metaliku recimo volim da čujem, volim da čujem normalno sve ove velikane, Stonese i svi koji su ostali veliki, ali mislim sad kad bih pomislio koncert koji bi voleo da pogledam u ovom trenutku, volao bi da pogledam recimo AC/DC, volao bi da pogledam U2, volao bi ponovo da pogledam Stonesa dok ne poumiru, pošto su već svi u godinama. Spomenuo si Stonese. Molio bih te za naše gledalce da spomeneš onako jednu interesantnu priču iz Toronta, kad ste svirali u klubu, da li Vova Kaos ili tako jeste, nešto, kada ste imali više publike nego Stonesa. Jeste, to je tačno. Da ne ispadne kao da smo mi imali popularni band od Stonesa, Stonesi su imali svoj veliki koncert u Torontu pre možda 6-7 mjeseci, a onda su održali još jedan mali ekskluzivniji koncert u tom prostoru. Imali su nekih 850 karata, mi smo imali 1400. To je samo strah gazde, tako zbog rašuma da onda kao dolazi čorba, daj puzi sve karte. Da. Na početku sam rekao da si uvijek bio fair prema novinarima, međutim interesuje me koji je tvoj stav prema rock kritičarima i da li oni mogu utjecati sa dobrom ili lošim kritikom na prodaju albuma ili u stvari na stav publike prema određenom albumu? Ja mislim da mogu, mislim, premda smo mi bili u fazonu ovako, ako ljudi vole nek hvale, ako pljuju nek pljuju, međutim činjenica da ljudi novinama veruju. Znači da činjenica je da ono što pročitaju u novinama, postoji taj jedan respekt prema rock kritičarima, prema novinarima, i ljudi veruju, pa mislim u krajnjoj liniji pogledaj sam. Ja recimo često uzem neki strani časopis, neki guitar player ili gitarist i šta znam, pa pogledam recenziju nekog aktualnog albuma, pa ako je ocenjen sa 5 zvezdica, ja odem prvi. Daj da ga čujem. Jeste, znaš, tako da postoji, to činjenica je da postoji. I mislim da ako ljudi nisu zlonamerni, mislim na kritičare i na novinare, da će oni dati relativno objektivnu kritiku nekog albuma. Malo smo prošavali po raznim temama, ali ipak najaktualnija stvar koja još uvek je tako pre 4 mjeseca, izdali ste svoj posljednji album Pišanje uz vetar. Yes. A da malo popričamo o tome, dakle Reč 2, promocije u toku, gdje ste sada svirali, koje su aktivnosti, da li sada recimo 4 mjeseca prošlo, možda je sad mi kad smo se vidjeli, tamo ste završili snimanje, pa si rekao strava, da li još uvijek ostalo da ste onako kao
kao jučer si izašli iz studije, da li je realno to dobar album? Mislim da možete onako realno da pogledate sad. Da ti kažem ovako, pazi, mi kad izađemo iz studija, nama je svaki album dobar. I mislim što kaže, svaki moj album, moje mezimče. Međutim, ti nikad ne možeš da znaš da li će taj album da uđe u narod i da li će publika da ga prihvati dok stvarno on ne zaživi. Jer dešava se da eventualno ti misliš da je nešto fenomenalno. Imam jedan primjer, samo pesme Kazablanka, za koju smo se mi bili ubeđeni da će to biti najveći hit Riblje čorbe koji se nikad nije pustio na radiju i koji klinci uopšte nisu dobro predstavili. Puštali smo. Dobro, ali nije to. E sad, što se ove ploče tiče, tu nam se desilo jedno prijatno iznenađenje, a to je da pesma na koju uopšte nismo tipovali, a to je pesma Ljubav ovde više ne stanuje, je postala veliki hit. Kaže, nismo tipovali, mislili smo će crno-beli svet, mislili smo da će Srbin je lud i neke druge pesme bolje proći. Ljudi iz Hi-Fi centra su nam sugerisali da uradimo spot za Ljubav ovde više ne stanuje, jer su rekli, verujte nam, mi radimo ovaj posao isto kao i vi, ali smo izdavači i znamo kako publika diše. Verujte nam da uradimo spot za Ljubav ovde ne stanuje, vidjet ćete da će dobro proći. I bili su ljudi u pravu. Pesma je prošla izvrsno, povukla je ostale pesme, ljudi su zadovoljni, ploča se prodaje odlično, na moje izuzetno veliko zadovoljstvo. Prodaje se stvarno fenomenalno. Imali smo koncert u Skoplju pre 15 dana, ljudi pevaju pesme sa nove ploče od početka do kraja. Znači, kako smo krenuli crno-beli svet, preko Daj mi lovu, pa preko bluza, sve pevaju ljudi. Bili smo u Sloveniji pre neki dan, svirali smo, ljudi čak znaju pesme i sa novog albuma, premda mnogo slabije u odnosu na stare pesme koje su im, naravno, logično, mislim, vezane za srce. Spomenuo si Ljubav više tamo ne stane. Spot koji je po meni strava. Dva pitanja. Da li se slažeš sa mnom da su spotovi nužno zlo? I sem tog spota, Ljubav tamo više ne stanuje, ovdje više ne stanuje, ja ne sjećam se nijem dobrog spota Ribe čorbe. Ostajemo ja i ti dobri, ali ostali spotovi... Da, mislim, mogu da se složim s tobom iz jednog razloga što mi kao band nikada nismo volili da radimo spotove. Nismo volili da radimo spotove iz razloga što smo mi 24 godine u ovom poslu i smatramo da spotovi nama ne trebaju i da najviše volimo se pobenemo na binu i da sviramo, pa ljudi to nek snime, nek izmigontiraju, nek naprave od toga spot. A to kao što smo radili za onaj prošli album gde Bora leti, mislim, sa veštačkim krilima, Bora sa 100 kila, mislim, ono izigrava nekog boga i to nama ne stoji, jednostavno to nije čorba. Slažem se tom, ovaj spot je ispao dobro i drago mi je što je ispao dobro. Mislim, generalno, sve što budemo radili u buduće bit će više vezano za neki koncertni, za neki živi nastup, za ono, recimo, kao što u krajnjoj liniji rade na zapadu heavy metalci ili ovi rockeri, gde se onako neka živa svirka dobro usvrša, da to bude prezentacija određene pesme. Da li je bilo potrebno da na ovom posljednjem albumu Čorba ima dve trubačke pesme? Zanimljivo je, mi kad smo se sreli, to je 4 mjeseca, rekao si živa je, daj mi majku, hoću, posle vidim i ovom drugu, nisam komunista. Na jednom albumu dve trubačke pesme, na rock albumu. Da, to je bila Borena ideja, mislim, da napravimo jednu zajebanciju. Komunista je, mislim, prava onako jedna minjon zajebancija. A Hoću majku, hoću i pesma koja postoji, odnosno koju je Bora napravio pre nekih 15 godina. I eto, rešili smo da napravimo u trubačkom fazonu. Mislim, pazi, Čorba je imala i ranije neke te izlete, da kažem. Ono, hajde sine, obriši sline, šta ja znam i tako dalje. Svaki band ima tih. Ima tih izleta, mislim, tako da, ajde, mislim, ono, nek malo nešto prošara, nek ono bude neka, malo da, što kaže, da se preseče ta, ono, rokačina, pa malo nešto nek bude zanimljivo. Tako da, ja mislim da to neće ljudima smetati i da će to lepo da se, Brine su narodu, vrte se na radio stanicama. Spomenuo si baš koncerte, kažem, možemo napraviti tamo neke spotove. Ne računajući uživo Natašu 97. koja nije objedina ploča sa vašim odobrenjem. To je bitsko nešto tako, Hi-Fi centar. Tu su oni muljali nešto, kao i plus ovih piratskih kasete. Evo sad se navršit će se baš ovog meseca 20 godina od kada je izašao album U ime naroda. 20 godina za takav band, a da li će biti
živog albuma. Živog albuma. To je isto dobro pitanje, mislim, ovog puta mislim da će biti. Mi planiramo veliki koncert, odnosno mi sad putujemo u Australiju 15. aprila. Kad se vratimo, nama počinje jugoslovenska turneja. Ceo maj mjesec ćemo svirati koncerte po Srbiji. To je jugoslovenska turneja. Kažem po Srbiji, zato što u Crnu Goru nećemo svirati. Posle one pesme Ocepi se Milo koje je Bora napisao, nama je zabranjen koncert jedan u Crnoj Gori, odnosno državna bezbednost Crne Gore je preporučila da mi ne dolazimo dole. Tako ćemo svirati isključivo koncerte po Srbiji. Biće otvirani svi veći gradovi, normalno Srbija, Vojvodina, sve komplet. I radit ćemo veliki koncert u 7. juna na stadionu Ofko Beograda ovdje u Beogradu. Na tom koncertu ćemo snimiti koncert, pa ćemo onda vidjeti kako je ispalo, da li može se iskoristiti ili ne, a ako može, na jesen možda bude živo. Uglavnom ideja je to. Ideja je svoja. Znači, da mi je mjesto, da to se tu. Sjetio sam se jednog zanimljivog događaja, nisam planirao te pitam, ali kad smo već tu, čini mi se da je bila Amerika u pitanju, vi sve s instrumentima, svirka, taksi se vozi, došli tamo, tvoji gitara nema. Jasno, kako si došao do te priče, ne znam da li kad sam kome to ispričao, jeste, tako. Sve znači. Da. Da, to je bio šok, stvarno, mislim, sve smo izbacili, mislim, pazi, utovarili smo sve u dva taksija, stigli na aerodrom, u pitanju Vancouver bio. Izlazimo iz taksija, izbacujemo sve stvari, stavljamo na kolica, dolazimo da se čekiramo, i ja vidim da moje dve gitare nisu na kolicima, i kapiram da sam ih bio ostavio iza zadnjeg sedišta u taksiju. I onda nastaje panika totalna. Koji je taksi bio, koji broj, da možemo da nađemo, levo, desno, pa ne možemo da nađemo. I u tom čovjek dolazi sa taksijem i kaže, vi ste gospodine zaboravili gitare. I ja njemu dam $10, ja njemu dam $10 da ga častim, on kaže, malo je. I ja kažem, malo, stvarno je malo, da mu 50 još. Jeste malo. Jeste malo. Imamo na dva obavezna pitanja, kao ono spomenaru dečina. Idealni New Rock sastav svih vremena. Idealni rock sastav. Pa dobro, Borbi mora da stavim kao pevača, mislim... Ček sam dotrem, Borbi, zavit ću molim. Sebe neću stavljam u tu postavu. Stavio bi Roberta Nemečeka kao basistu. Kao bubnjara bi stavio... Sad, da li jugoslovenski na bivši jugoslovenski? Ex, može i ex-em. Meni je rock muzika ex-Jugoslavije. Da. Ja sam Ipeta mnogo voleo pokojnog, mislim, izuzetno mi je bio drag. Lazar Istovski bi njega stavio kao klavijaturistu ili Loknera, znači ono, mrtva trka između Laze i Loknera, čak možda Lokner i tu i malo... Lokac je čudo. Da, Lokac je čudo. Njega što se tiče gitariste, tu nema baš mnogo dileme. Ginger mi je na prvom mjestu, inače moj venčani kum, tako da mora bi Gingera staviti na prvo mjesto. I kako se zove, koji još možda još jednu gitaristu, eto Dragi Jelić koji mi je izuzetno dobar prijatelj. Dobro je spomenuo se Gingere, kumove, ti si sa Bajagom kum. Jeste, Bajaga isto moj kum, to su sve, mi smo se svi ukumili nekako. Zašto ti kažem, kad sam njega isto pitao pitanje, kaže on počeo da nabraja, ne znam koga, a pevač, pa ja, počeo sam sve bolje da pevam, kaže da. I na kraju, s kim bi volio da sarađuješ od stranih rockera? Pa nekog iz nekih starijih postava, znači od stranih rockera, volio bi da eto, kad bi se našao na bini sa nekom ekipom starom od Deep Purple, mislim, čak eto, ne bi sljutio ni da David Covendale bude tu na bini, ne bi imao ništa protiv. Kraj je tvoj. Ništa, pozdrav svima, volio bi da što više svi slušate rock'n'roll, da vam